mislim da je sada već ima jasno da je vreme da uvedemo našu gošću, ali pre toga da vidimo ko je ona ili on. Ili imate neku ideju ili hoćete neku asocijaciju da vam dam? Delom je koleginica, ali je... Sad sam već rekla da je žensko, ali sam dobra. Dobro, žensko je. Delom koleginica, delom i glumica. Pa meni ništa... Meni ništa ne pada na pamet trenutno. Možemo samo da nagađamo da li ona vodi neku emisiju zabavnog karaktera. Da, trenutno ne, ali trenutno je više u serijama. I evo, asocijacije, viđamo je svako veče. Tako je, reci ne, uz mikrofon. Marijana Mičić, da, ona je vodila i programe zabavnog karaktera ranije. Sada znam. Tako je, hvala puno. Marijana Mičić. To znak da mogu da uđem. Dobar dan. Zdravo, Natoša. Dobro mi došla. Kome je pogodio? Gospodin u prvom redu. Pozdrav za gospodina koji me pogodio. Pa znaš šta, mnogo je slatka ova slika, baš sam se iznenadila sad kad sam videla. Inače sam neprepoznatljiva jedina u tom dobu kad sam bila beba, bilo koju drugu sliku. Ja mislim bukvalno od moje druge godine, treće, četvrte, ista. Stvarno. Nema šanse da ne provoliš da sam ja. Da, inače ti se ništa ne menjaš. Da sad se nisi još išala, nekako si mi uvek ista. Pa hvala ti, ne znam ko je ovde spominjao godine. Ja sam rekao da li da te pitam, da li smem da kažem, da li ne smem. 38. O, ja sam se smlađa. Pa hvala ti. To je to u stvari, ti stvarno nešto ne menjaš. Pa hvala ti. Da, kako to radiš? Ja ti uzvrćem kompliment. A kako to radiš? Kako to radim? Da. Pa znaš šta, ne znam. Evo, mislim, ne znam kako rade ove mnoge sa Instagrama. To mi nije jasno. Čak sam jednom postavila jedno pitanje na Twitteru. Kako žene imaju tolike noge? Ja ne znam šta rade. Ja uopšte mi nije jasno šta rade, ali opet ne razumem zašto. Ništa mi nije jasno kako neko kao gleda i onda sad kao dođem ovde i ti kao, čovjek, kao jesi ovo ti? Čemu? Meni to malo glupo. Jeste, slažem se. Šta imamo toga? Tako da, ne znam. A inače si i na Instagramu jednom baš i pisala i pričala o tome. Ima neka fotka, ne znam da li mi sada imamo, kada si pokazala nešto, realnost vijest Instagram. A to je bilo vezano za koronu. Nije baš bilo vezano za izgled, nego je bilo vezano za koronu, jeste, gde i na Instagramu uživam na nekoj plaži, a zapravo realnost je da sam sa maskom i naočima i kao u Beogradu i to je to. Na Beogradu nikakva, da. Da. Apropo korone, baš si rekla, dok sam se pazila, čuvala, snimala, ništa nije bilo, onda kad si sve prestalo, odjednom te stigla. Jeste. Pa da, žao mi što nisam, imala sam poziv od tebe da dođem i ranije, ali ja sam stvarno svima odgovarala isto, ja nigde ne idem. Da, što je okej. Okej, da, ali snimala sam, to je ono što sam morala, prosto se snimala sam seriju Tate, posle toga sam bila na 2 mjeseca na Zlatiboru, snimala sam jednu drugu seriju sa Slobom Šuljagićem, Ljubav ispod Zlatnog Bora, to sam sve pregrmela sa gomilom ljudi, nas ima na setu kad je serija u pitanju i ništa. I onda sam se vratila sa Zlatibora početkom novembra, zatvorila se u kuću i posle 2 nedelje sam dobila koronu. Kad smo oko toga, ti si pre, ne znam, možda nekih mjesec dana i tako nešto pričala o tome i vidim da je mnogo ljudi to nekako zdušno prihvatilo o svojim strahovima, kako si prebrodila, pa su te pitali kod koga si išla, pa si ti njima na Instagramu, čini mi se, odgovorila, ljudi, svako treba da nađe sebi odgovarajuća psihologa, nismo svi isti, što je tačno, ali mnogo pomaže. A nekako danas smo, jel dalje postoji ta neka stigma kao psiholog je ne znam šta, a drugi su doktori ono? Ja mislim da postoji. Ajde, to što su na Instagramu, pa javno se neko uključi u konverzaciju. Ima i ljudi, naravno, kojima to je potpuno okej. Ali verujem da i dalje postoje ljudi koji sede kod svojih kuća i misle kao zašto bih išao, pa nisam ja lud. Tako da, ja se jesam popravila u jednom trenutku, pre par godina, od tih mojih nerealnih i prevelikih strahova, ali sam se isto sad našala, korona me sad ponovo pokvarila. Sad sam ponovo, moram ponovo, što bi moj Miloš rekao, idi kod one tvoje da te popravi, da si normalna. Da te opravi malo. Da te malo opravi. Tako da, stvarno moram da odem da se malo popravim. Dobro, ti hvala ti na iskrenosti. Marijana, znam koliko će ovo i ženima i muškarcima značiti. E sada, nugat misu, to je recept koji je baš Marijana donela. Eno ga tamo sve te čeka da napravimo, a onda ćemo usput malo i o serijama, ulogama, o svemu. Može. Ajmo. Kakva ti
si domaćica inače. Danas si mi bila ovde, da ti kažem. Jesam davno bila. Jel mogu da oprem ruke? Možeš, naravno, ja izvolim. Ja jesam već pre. Znaš kako sam postala domaćica? Miloš mi je rekao za vreme kad je počela korona, na 20. marta kad su nas zapravo zatvorili, kaže on meni, pa ja nisam ja znao da ti voliš da kuvaš. O, to mu je bonus. Mi smo kuvali, to jest ja sam kuvala dva put dnevno. Jel ono tamo Miloš? Jeste, da. Zdravo, Miloše. Da, čao, Miško. Ali smo imali ono, znaš, doručak, ručak, večer. Moj Miloš je smršao 6 kila u karantinu. Kako to, ako si kuvala tri puta? Ne znam, pa redovna ishrana. Znaš, ono, kad on dok je radio, on je išao, pa ne jedeš ceo dan, pa dođeš kući. Znam. E, ja sam ga... Znam. Popravila. Stvari, on se preporodio potpuno pored tebe. I ja pored njega. I ti pored njega, je lepo. A vidim da si srećna. Jesam, vidim jesam. Vidim se to odmah, da. Je li tačno da ste se upoznali u hodniku jer si bila gladna ili to ne? Jeste tačno. Ovo, on je bio u produkciji, ja sam radila kao voditeljka. Da. I tako smo počeli da... Vidi, molim te. Da. Nahranio me, bila sam gladna, da. Znači, vrti se sve negde oko hrane. Sve oko hrane. A inače, ovo što ćemo sada spremati, on to obožava. Zapravo, ne samo što on obožava, nego što svi moji prijatelji, naše porodice, sve, jer ja to svima nosim i dajem da jedu, svi su oduševljeni. I stvarno, to je nešto što se sprema za bukvalno 10 minuta, a ukus je ludilo. Takav, ajde. Ajmo, znači, u stvari, prvo ću ja ovde da razmijem, dva žumanca idu. Samo žumanca, bez belanca. Tako je, dva žumanca. Dobra. Sad ćemo mi da izbacimo belanca. Da ostavimo samo žumanca. Jedno. Ja, Marijana moja, ono, tamo ko je? Pa to je Đura. Đura, 9 godina ima Đura. Sad će 10. 10 već. Ali nema slika novih, ne znam, Đura je postao otac, pa sad mi živimo s još jednim kućetom. Mi smo uzeli Đurinu ćerku. A šta ćeš? Šta? Da. Znači, idu dva žumanca i dve, može jedna kašika. Da, kako da ne. I dve kašike šećera. Velike. Da. Evo. Mislim, ja bih sve to bez šećera, ali ajde, kao po receptu, idu dve kašike šećera. To ćemo da umutimo mikserom. Okej. Eto, ja sklanjam ovo. Može. E, si mi, Nataša, ti uključila šporet? Jesam, uključen. Zato što kad ovo umutimo, stavit ćemo ga na ovu paru toplu da se to bolje sjedini, taj šećer i žumanca. Jasno. Ajde da se malo termički ipak obradi. Sigurno. Jednu sam probala i bez. Žurila sam, nije bilo to. Nije. Svarno tako neke sitnice, ali znače. Znače, da. Evo ga. Eno, Marijana i vežba. Dobro si ti. Evo, kao što vežbaš mentalno ideš, tako i radiš za te. To je bilo davno, dok sam još išla u teretanu. Od kad je počela korona, ništa nisam radila. Sad moram i tu da se vratim. Katastrofa. E, mleko smo malo ugrejali. To je ovde, je li tako? Mikrotalasnoj. Jeste. Jel mogu ja tu sad rukom? Sve može, slobodno. Iz mikrotalasne. Ovo, znači, obično mleko. Koliko? Po odokativno malo, čisto da možemo da ubacimo jednu kašiku nugat krema. Dobro. Da bismo u nju potapali piškote, da bismo u mleko potapali piškote. Dobro. A ostatak... Znači neće biti samo mleko, nego će biti kao malo nugat mleko. Tako je. A ostatak čuvamo za kasnije. Dobro. E, znači to ćemo sad... Nadam se da mi se ugrela malo ovo mleko. E, ovo si na nekoj plaži. Jo, jeste, uspeli smo u doba korone da odemo i malo na plaž. Da šmuknete malo. Da, uf, što mi je to prijalo. To je bilo letos, da, ali to onda stvarno, malo, što kažu, napuniš baterije, nego zaboraviš. Psihički se... Scenografija promena, jel da? Da. Da, znam. I onda smo se vratili. Ovo je 6 godina, dobro, ti nisi kao vežbala, vidi je. Nisam vežbala. Pa, dobro si. Da. E, i onda kada smo... Ovo, znači, promešali sa toplim mlekom, u to ćemo umakati piškote. I ništa, to ide vrlo jednostavno. Znači, umočimo piškoticu i ređemo. Ajde. Želite ti pomogne ili ćeš sama? Ne moraš da mi pomogneš ako ovoj... A može da ti ja propitkam da ti to radiš? Možeš. Mogu, dobro. Evo, možeš. Kako ti došlo da promeniš frizuru da bude malo paž? Dugo si imala malo ovako dužu kosu. Znaš šta, ovo što vidiš i sve to što gledate i u tatama, to nije moja kosa. A ja? Ne, to je bila nadogradnja. Ono, imala sam nadogradnju zato što, nažalost, meni se strašno kvalitet kose pogoršao i meni ovaj prednji deo uopšte ne raste. Nazad mi raste sve normalno i sve, ali prednji deo ne. I onda snimila sam tate, snimila sam tu još jednu seriju sa takvom frizurom i onda, pošto sam se spremala za novu seriju, Tri muškarca i tetka, koja će ići na prvoj uskoro, evo, čim se tate završe, ja mislim, onda sam odlučila i da promenim
promenim malo i frizuru, a i tamo da ne nosim više nadogradnju i kao šta da uradim, ošišaću se. E, tako je došlo do toga. Ispostavilo se kao dobar potez, jer mi se, znaš šta, iskreno sviđa ova frizura. I dobro ti stoji, da. Pa hvala ti, ali mi je mnogo zgodno i praktično. Niti sad više imam one nadogradnje, za čas se izfeniram i osušim i to mi se sviđa. I lakše ti je, da, a lepo. Pa hvala. Natoša, može jedan nož, samo da dodam ovde gde mi fali. Ređete kako hoćete, ali... Veliki mali nož, kako ti treba? Ma da presečem piškoticu. Ja, evo ću onda ovo. E, hvala. Tako. Kaže mi sada, tate, svi su toliko zavoleli i toliko vas gledaju, mislim, znaš i sama što ja vam pričam. Nažalost, sad je već kraj, da li će biti nastavka, ne znaš. Pa znaš šta, svi bismo to voleli, ja znam da bi i publika volela, pogotovo mi glumci koji smo uživali u tom snimanju, nije to... Znam to, pričali su mi baš tvoje kolege, da. Da, zato što stvarno nije svako snimanje tako. Ovde smo se svi zbližili i sad mi toliko mi nedostaju da... Ja mislim da je to gotovo, to možeš da skloniš. Dobro. E, i sad ništa, sad dalje vrlo ide prosto. Znači, ovde ćemo staviti prvo ovaj... maskarpone. A maskarpone se... Tako je. Pa sigurno je dobro onda. Pa, znači maskarpone ide... Koliko? Oprilike. Jedna kutija, nema šta. Jedno pakovanje, ono veliko od 400, ili tako? 500. 500, da. Nema, to je ono standardno jedno pakovanje, to kupite i to je to. I to je to, dobro. Znači, to ide tu. Dobro. Ja, znaš šta ću da te zamolim? Šta god kažeš. Da ti malo pri... još ovo ugremo, jer znaš šta, ovo ćemo posle trebati da... Sve zajedno. Tako je, a ne mogu lepo da ga razmažem. Važi, važi. Samo nam to treba malo. E, i sad ništa, sad ćemo to da umutimo. Znači, maskarpone. Maskarpone. Tako je. A mutiš sva maskarpone, ništa nisi dodala još. Sad ću da dodam, treba da dodam... E, sad ovo smo Miloš i ja izmislili. Amaretto. Aha! Da, zato što u običan onaj tiramisu ide konjak, je tako? A s kafom on se lepo slaže, a s ovim nije bilo ništa po receptu originalom, a Miloš je hteo da bude malo zabavno, pa je dodao. Tako da mi ćemo to da dodamo. Ište i to kako oni nadograde recept. Tako je. I odlično se slaže. Ne sumnjam. Da. Kako lepo miriš. Divno. E, sad nam treba slatka pavlaka. Jedno pakovanje. Umućena, ne umućena? Pa moramo je umutiti. Evo, umućena je tu već. E, super. Evo ga. U, bravo. Znači, to dodajemo u ovo i sve mutimo zajedno. Dakle, jedna slatka pavlaka. Tako je. Lepo je onako umutite. A ona velika, rekla bih. Ne, 250. Jel? Da. Dobro. 250. Znači, to isto dodamo tu. Ok. Sad ćemo to sve da umutimo. Znači, maskarpone, slatka pavlaka i čašica amaretta. Može i dve čašice. Može i dve. Slobodno. Korona je slobodno. To, to. Valja se. Tako je. U ovo ćemo, kad zamutimo, dodati i naša žumanca. Koja smo prethodno malo sa šećerom tu termički obradili. Tako je. Da uzmem špatulicu da... Evo je ovde, ako nju tražimo. Nju tražimo, tičer. Dobro. Evo, baš lepo se to... Evo i ovo je gotovo među vremenu. E, sad ćemo to sve da umutimo. I to je to, bukvalno. Gotovo. Tako je, samo ćemo... E, sad, ovo bi trebalo ceo ovaj, znači, nugat krem ili koji već koristite, da stavite u ovo mleko i da se to onako, da bude malo tečnije. Da, da bi se moglo... Tako je. Zato treba da se... Možda da ga držite i na nekoj temperaturi. Meni bude obično već on sam dosta... Ako se drži na sobne, on bude jako... Reda, pa i treba. I treba. Treba, treba, treba. Da, iz frižidera. Tako je. A koliko nismo samo rekli da vidimo... Jedno pakovanje od 400 grama isto. Od 400. Ono, u teglicu, da. Dobro. E, znači ovo završimo mućenje. Dobro, ja ću te malo dati ovo malo. E, molim te. E, i kad smo to umutili, to je otprilike sve gotovo. Uf, nešto je odletelo. Ništa nije. Usta je odletelo. E, i šta je sad plan? Plan je da polovinu od ovoga stavimo preko piškota. Znači, prvo ide taj beli sloj. Tako je, tako je. Znači, pola slobodno. Mislim, ne slobodno, nego pola i mora. Koliko nam ukupno piškota treba? Jedno pakovanje, ali ostaće, ja mislim. Ali ono duplo pakovanje? Pa evo, na primjer, za ovu, da, duplo. Ovo je manja, ja uvek u veću. Mislim, moja je veća, nije da sad kao... Ne, ali ona ima veću, mi imamo manju. Ovu da, nema veze. Evo, znači, pola smo belog krema stavili. I sada, na ovo,
stavljamo taj nugat krem. I je li preredko? Nije, nije, nije. Nije, znači može tako, evo. Tako je. I sad ćemo sve to lepo... A sve odjednom ide sada? Tako je. U ovaj drugi. Znači ide to. Dobro, da, tebi je manja ova šerpica, pa zato malo sastojaka ostaje. Znači, slobodno možemo da stavimo u veću, da znate. Slobodno. Evo, vidiš. Tako. I onda ide ostatak svega preko. A, znači, ne ide opet sloj piškota? Ne. Piškote idu jednom samo dole. Ovo mora biti dobro. Ovo krema. Reci kako miriše ovo. Na poslastičarnicu. Bukvalno. Baš lepo. Eto, a sada ćemo malo o novoj seriji. Možemo? Možemo. Dok je ovo. Dakle, za sve one koji tuguju što neće sada gledati Marijanu, ipak hoće, jer stiže nova serija i po onome što si pričala, sjajna. Sjajno mi sve zvuči. Pa zvuči sjajno zato što kada stvarno kažeš ko sve igra, ne može da ne zvuči sjajno. U podeli su, u toj glavnoj podeli, Seka Sablić, Ceca Bojković, Petar Božović, Marko Janketić, Milan Vasić, Hristina Popović. Ja, stvarno je divna jedna podela. Već obećava skroz. Tako je. Zapravo, serija je počeli su da pišu po ideji dva i po muškarca. Da, da to bude kao dva brata. Jedan je Charlie, jedan je Allen, tako po tim likovima. Da, obožavam. I oni žive sa tetkom. Tetka ima pare, tetka je bogata, a ova dvojica kako se snađu. I divno je na snimanju. Ja dočekam da krenem, mislim, koliko mi je žao što tate neće više biti, toliko se radujem što će opet nešto lepo ići. E to? Da, zabavno i komično. A reci mi, kako se zove, u stvari nismo rekli na početku? Tri muškarca i tetka. Tri muškarca i tetka. Tako je. Pošto jedan od dvojice braće ima sina, a ja igram njegovu mamu, odnosno bivšu ženu Milana Vasića, tako je. Ti si ona Julie se zove, kako se zove dva i po muškarca? Kako se ona? Ali nema veze, dobro. I samo da kažem, evo, znači ovo nije važno kako izgleda, znam da izgleda nikako, ali kada stavite ovo... To se sve kamuflira. Tako je. Ovo je, znači, na kraju, šta smo rekli, Nataša? Kako, prah, najobičniji, ili tako, ili ne? Kakao. Kakao. Tako. Tako, rekla sam tako, umjesto tako je. Tako je, to je to. Malo sam zamazala kuhinju, ali sad izvini, zato što nije moj prostor. Ja u mom prostoru sve to drugačije. I evo, ljudi moji, to je nugat misu. Evo, to je to, nema šta. Bukvalo, nisi pekla, nisi čekala, ništa. A samo da probate. Meni krče crema, ne znam se čuje na bubici. Ne, i da, vrlo važno. Mora da odstoji malo u frižideru. Da, mora. Daj. Ali... Evo ga. Čiribu, čiriba. Stajala je. Znam. Ja, vidi kako je baš lepo ovako. Vi ste već napravili. Pa ko bi čekao sada? A jest, u pravu. Ali nisam ja, Sandra je. Da, znam. Dobro, hoćeš da probaš? Jok ti ćeš. Čuj, da li ćemo da probamo? Ne možemo da dočekamo. Ja sam jako fan slatkiša i mogla bi da živim na njima. Koliko? Pa znaš kako? Ajde. Si ga suzila. Tako, zahvati pa čovek. Čekam da moram na tri ovako. Ne vredi, snađe se pa to ti je. Evo. E sada, pretpostavljam da se teško vadi. Aj ti vadi da ja to ne bi pokvarila, čekaj. Jao, ljudi. Dobro izgleda. Vidi, Marijana, da ti kažem, već... s obzirom na iskustvo, tačno znam šta će biti šerovano 1000 puta. Ovo je taj kolač. Ja ću da budem srećna stvarno ako vam se to dopada i videli ste koliko brzo to ide. Ja evo ga iznutra da ga vidite lepo. Morat ćemo još, ne vredi, pa ne mogu. Samo ja da probam. Može i tebi? Može, naravno. Mislim, nije da ne jedem. Nisam sad neki fan veliki, ali jedem. Ali jedeš, evo ga. A može i da poneseš nekome tamo ko te pogodio u publici. Aha, hoću vrlo rado. Sad ću samo da mu nađem kašikicu. Ma, može i ovo. Ma, može i bez, jel? Ko me je pogodio u publici? E, izvolite. E. Pa mi recite kakav je. Marijano. Hvala. Evo ćemo da... Jel sad mi to kao probamo? Mi to sad kao probamo.
Čekaj, Nataša, ti stvarno nisi znala za ovaj recept? Da. Nisam majke mi nikad pravila. Kakav je? Ja mislim da je ovo recept za romantične trenutke. Sa saputnikom životnim, onako uz finu, tihu muziku i može još jedna čašica, onaj amaretto i sve pod kontrolu. Tako je, ja sam rekla, može tako dve slobe. Tako da sve najbolje. O, ljudi, kremasto, lepo. Ne moram da vam govorim koliko dobar, već znam da ga pišete, šerujete i pravite. Tako je, pravite i uživajte. E, hoću samo za kraj, da se malo poigramo, pošto mi to neki običaj ostao još od nove godine. Moramo da razveselimo i sebe i sve. Šta treba? Ja sam za. Ovo su ove bombonice penaste. Staviš jednu tu. Ja tu, izvoli ovu palicu, nema nikog da biješ. I sada treba da, ovako, čekaj. Ovako. Da ubacim u ovo. Da, ali je hvataš gore u vazduhu. Tako su mi rekli bar. Ovako i... Aha. I uhvatiš. Ajde. Čekaj, samo ovo treba dobro namestiti. To da može lepo da ga... Jo, nešto nije dobro. Čekaj. Igram sa njom. Sve u svemu bolje pravite ovaj nugat ili suga i Marijana Mišić. Aha, evo me. I gledajte je uskoro u tri muškarca i tetka. Tako je.